Dobrodošli nazad, poštovani gledalci, proslavljamo rođendan. Čiji rođendan? Pa naravno, naših i vaših prijatelja Urlik. Tijana Vladić-Sekereš je sa nama, naravno ja ne sprečam da dođe, ali njegova supruga je ovde. Ćao i dobrodošla. Ćao. Jako mi se sviđa što dolaziš ti u poslednje vreme kod mene, s obzirom da zaista dugo vremena nisi. Ispratili smo tvoju trudnoću, rođenje male Indije. Čestitali smo ti i javno i zaista. I evo, sada zaista možemo da te vidimo. Jako mi je drago što si se aktivirala. Da. Indija je već porasla. Da. Ona je već mlada devojka skoro, danas, sutra. Šta ima novog? E, pa evo ništa, pravimo taj, slavimo rođendan i... Koji po redu? To je četvrti po redu, da. Četvrti, čestitam, zaista. Da, pa hvala. Jako smo stvarno uzbuđeni i srećni i jako smo zahvalni što su se praktično svi, skoro svi umetnici koje smo pozvali, pošto rođendan uvijek tako proslavljamo, da mi zovemo umetnike, ne raspisujemo konkurs, što su se svi oni javili i odazvali pozivu i zaista ćemo imati ono... Pa, ja bih iskoristila reč spektakl, zato što stvarno imat ćemo i poeziju, i prozu, i performans, i fotografiju, izložbu fotografija, i muziku na kraju. I tako mnogo stvari ćemo ono... Ali možeš da kažeš otprilike ko će da bude od gostiju, da eto znamo orijentacijono da se... Da, pa veliki je spisak, ali ja mogu Dobro, naravno. Skrati ga slobodno, nije problem. Da, naravno da se neko uvredi. Nije problem, naravno. Ne, u principu imamo, u okviru ovog Urlika će, kao što sam rekla, biti izložba fotografija Kluba ljubitelja fotografije. Imat ćemo u okviru ovog rođendana i promociju Librarion kompilacije autora subotičkih zapravo bendova. I u pitanju je kompilacija koja se zove Zvuk Severa, koju se stvarno Librarion, odnosno direktno Daniel Tikvicki, maksimalno posvetio i to je ispalo sve super. I apropo toga, dolaze nam predstavnici, da kažemo, te kompilacije i na početku, na samom početku, večer će otvoriti Monami, koja će imati svoj chill ambient set. I takođe večer će zatvoriti Nikola Radonjić koji će otvirati svoje autorske kompozicije. To je da kažemo iz tog nekog segmenta. A ovako imat ćemo dakle Branku Selaković koja dolazi iz Beograda. Ona je već bila gost pre 2 godine i sada će malo čitati svoje priče i pričat će malo o tome. Inače objavila roman Glineni kralj. Zatim će biti Vlada Milojković koji dugo nije bio na Urliku i zaista čućemo njegovu novu poeziju pošto stvara nove pesme i jako smo... Ja sam lično jako uzbuđena zato što baš bih volila da vidim šta se sada tu dešava. I on će, pored poezije, biće prikazan jedna video poezija, da kažemo kratak jedan video klip. Dolaze nam konačno The Invisibles, odnosno Miodrag Kovačević i The Invisibles iz Beograda, pošto svi živi su nas pitali za njih kada će doći, kada će doći. I evo konačno dolaze sa novim performansom koji će biti... premijerno prikazan i dakle oni generalno rade performanse koji su jedan tribut Mileni Pavlović-Barili, po tome su, da kažemo, specifični. Daniel Tikvicki će čitati svoju poeziju i ja sam jako srećna što ove godine, odnosno za ovaj rođendan, nam dolaze, da kažemo, mladi pesnici. Odnosno imat ćemo jednu pesnikinju iz osnovne škole, dva pesnika i pesnikinju iz srednje škole, i jednog studenta. I to je fenomenalna jedna stvar. Naša Nina iz Urlika se stvarno potrudila da ih, da kažem, ajde pronađe. U pitanju su, koliko sam razumela, deca iz književnog kluba Skladište Fondacije Danilo Kiš, gde se i dešava naš događaj. Tako da jako, jako, eto, to je otprilike to. I ako se meni oporavi, ne znam, ovo sa sinusima situacija. Šta god da je u pitanju. Da, da. Ja sam planirala da prvi put pevam a kapela, tako da to sam se spremala i sad to sve zvuči ok, ali nije baš prijatno ako usred pesme počnem da ovako kašljem, tako da... Eto, to je otprilike, da kažemo, ajde program, mislim da nikog nisam izostavila, to je da kažemo, to su... Kada se to dešava, to je ono što je najbitnije stvar. Slavno ti je slobodno. Ove subote, dakle, u Jadrnu, odnosno u Omladinskom klubu Skladište Fondacije Danilo Kiš od 8 sati. To znači preko sutra, dobro. Preko sutra, da. Dakle, od zapravo 19.45 počinje već DJ set, tako da, nešto, doći ćete malo ranije. Ipak, kažem opet sa programom, bi trebalo se krenuti u 20 časova, da li će biti kašnjenje ili ne, sve zavisi i od inspiracije same umetnice koja će biti na početku. Tako da, eto, to je to. Ja želim stvarno još jednom i da se zahvalim Fondaciji Danilo Kiš zato što
eto, da kažem, ajde, ustupaju nam prostor i stvarno, stvarno nam to jako znači, jako je lep prostor i baš je onako, da kažemo, trenutno mesto gde mi zaista vidimo sebe kao, vidimo njih kao neku našu kuću i opet kažem da se zahvalim umetnicima i mom timu iz Urlika sa kojim sam tako vredno smo radili ovih pa mesec dana. Znači, toliko su mi divni i Goga, i Nina, i Danijel, i Ksenija, koja sad i čuva Indiju dok sam ja ovde. Tako da stvarno... Jeste velika porodica, da, zaista. Da, baš smo stvarno velika porodica i stvarno sam jako ponosna na sve njih, jer kako sam jesna malo slobodnija s vremenom, generalno sam samo im postavljala pitanja. Kad ćemo ovo? Šta ćemo ovo? I oni su svi uvek odgovarali bez obzira na sve svoje obaveze. Evo, jedan poljubac iza njih, stvarno ih jako volim. Ti si bila prisutna kako se Urlik razvijao i rastao, evo, četvrta godina. Da li možeš da se dotakneš i onih samih početaka? Prošli ste sito i rešeto, mogu da kažem. Kao i kultura što je u našem gradu, zaista što prolazi dan danas gongulu jednu veliku. Da se, eto, i prisetiš tih nekih početaka i da evo sada, kada navršavate ove 4 godine, šta ste sve zaista postigli? Da, eto, jedan prvo uzdah, izdah. Pa, baš sam ovih dana gledala fotografije sa prvog Urlika. Bilo je u studiju Balans i to je bilo, pa, jako malo ljudi je bilo na prvom Urliku i bilo je u okviru, dobro, tada je bilo u okviru Noći muzeja, pa kontam da su ljudi išli na druga mesta, ali ovaj... Postigli smo mnogo, imali smo različite neke amplitude, imali smo različite umetnike, na različite stvari smo nailazili. Uglavnom je sve bilo onako, da kažemo, pozitivno. Zaista smo imali neka pozitivna iskustva, ali je bilo, pa ne mogu kažem neprijatnih, ali bilo je i nekad teških trenutaka. Zato što mnogo toga smo u početku radili, koliko se ja sećam, prve 2 godine, radili iz nekih ličnih, da kažemo, fondova, generalno govorim sad o finansijama. Trebalo je te umetnike i platiti njihov dolazak, smeštaj i u početku smo stvarno imali onako hoće ljudi da dođu i na kraju se odluči da dođu i sve to sami sebi da plate. Kasnije je bilo malo lakše jer smo imali pomoć grada, pomoć prosto na osnovu projekata na koje smo konkurisali i dobili. Upoznali smo i doveli smo u Suboticu mnoge umetnike iz drugih gradova i okolnih država čak. I mislim da je to jako značajno da se umetnici odavde na kraju upoznaju sa drugim umetnicima, kao i naravno publika, zapravo na prvom mestu publika, odnosno ljudi koji su željni umetnosti, a nisu umetnici. Ali nama je, barem ja mislim, nekako važan i taj segment da se umetnici među sobom upoznaju, te su mnogi od njih ostvarili zajedničke neke projekte. To je možda, recimo, meni jako zanimljivo kada čujem da su, ne znam, Veljko Ćućuz i Marko Nekta napravili spot, da su svi nekog... Zaista ima puno primjera, sad evo to mi je prvo palo na pamet, ali svi su stvarili neku saradnju zajedničku, napravili su nešto novo, nešto što možda nije njihova prva umetnost i to je... A ono što je najbitnije, Tijena, izvini što se prekidam, je što ste afirmisali one prikrivene umetnike iz našeg grada pa i šire, koji su, evo, zahvaljujući Urliku, postali zaista pravi umetnici i čak, odnosno šta više, i cene ih ljudi kao umetnici. Jeste. I to mi je jako drago. Da, jeste. To je stvarno bilo da u početku su neki, ne znam, nisu imali ni svoje zbirke, obljubljene nisu to. I onda na kraju, jednostavno, se posle i desilo, oslobodili su se. Ja uvek kažem, zaista je naš cilj da i te umetnike, odnosno te ljude koji stvaraju, koji nisu ni svesni možda da bi to trebalo stvarno podeliti s ljudima, jer ništa nam nije, po mojom nekom mišljenju, dato da čuvamo za sebe, a umetnost ako se ne prezentuje, onda da li postoji. I onda nekako uvek ih ohrabrujemo da dođu, da se, iako imaju tremu, to je Janeš jednom rekao, jako je bio simpatičan, rekao je da ako treba ja ću da vas držim za ruku, samo dođite, izađite i recite šta imate i ne morate ni da čite, recite kako stvarate, pričajte o stvaranju umetnosti, ne mora da se priča, samo da se iznosi samo umetnost. Tako da mislim da smo dosta toga uradili i ne znam, ja sam jako ponosna na sve. Ja mislim da su svi mi ponosni, pogotovo ja, s obzirom da od kada ja radim i vodim emisiju Eko popodne, to je otprilike malo jače od 3 godine, Jane i ti ste zaista bili meni dragi gosti, uvijek ste donosili i neke novine.
Bili smo deo vaših života, i umetničkih i privatnih, koliko da. I vi naših umetničkih i privatnih. Jeste. Jane, ovim putem te zaista puno pozdravljamo, znam da gledaš. Ono što ja tebi želim, odnosno vama kao Urliku i celom timu, toj velikoj, ogromnoj porodici, umetnički nadarenoj porodici, je da ne 44 još godine da zaista doživite i da Urlik bude prepoznat koliko u našem gradu, pa i šire i van naših granica. Evo, hvala ti puno. Ja bih isto zaista volila da trajem barem još 44. A na dobrom ste putu? Pa, valjda jesmo. Jeste, mislim, da, sve u organizaciji. Jeste, sve u organizaciji i u tome da se ljudi stvarno slažu i da rade. I eto, pa nemam pojma, valjda će biti okej. Okay. Samo bih htjela da dodam u vezi sa ovim događajem koji je u subotu, opet kažemo 20 časova u skladištu Danilo Kiš u Jadranu. Imat ćemo i jednu, da kažem, igricu. Dobro. Koju je smislila Gorana Francišković. Zapravo ne znam da li se zovem igrica, ja ne znam kako to da zovem, pošto nisam pitala kako smo to definisali, ali ljudi će, neki ljudi koji budu onako najsnalažljiviji će dobiti knjige, odnosno dijelimo knjige. Zapravo ćemo, pa koliko sam ja shvatila, to je zapravo možda i neka ideja i književnog kluba. Sad ne mogu evo da se setim, ali Goga mi nekako tu stoji kao tvorac te ideje. Dakle, bit će sakrivene knjige po Danilo Kišu negde, to usvuda u prostoru. I ne znam sad kako, da li ćemo u nekom trenutku ili prosto ko bude pronašao, eto. I knjiga je njegova. I knjiga je njegova. Ovo je jako dobra stvar, da, inovativna. Da, eto, tako da je to baš onako super bila neka ideja, tako da, eto, to dodajem, dakle, subota od 8 sati. Subota od 8 sati u skladištu što se tiče Danila Kiša, fondacije. Tijena, puno ti hvala. Hvala. Još jednom puno sreće i srećan rođendan, četvrti po redu. Hvala. Indija, koliko je? Pa godinu i pol. E, pa to je to. Godinu i pol, četiri godine, to je sve, znači, mladost, ludost. Mi idemo na putovanje.